Dobar dan, poštovani gledalci, pratite emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković, a sa mojom današnjom gošćom ste već imali prilike da se upoznate kako na našem kanalu, tako i posredstvom njenog ranijeg rada. U pitanju je Marina Živković. Marina, hvala vam što ste danas sa mnom. Hvala i vama što ste mi pozvali. Znam da nije vaša primarna oblast delovanja, ali volio bih da makar nakratko napravim osvrt na trenutna dešavanja u Ukrajini. Neki kažu u pitanju je sukob između Rusije i NATO pakta, odmeravanje snaga između Rusije i Amerike. Međutim, ne ratuju ni Amerikanci, ne ratuju ni članice NATO pakta, ratuju slovenski narodi po ko zna koji put između sebe i broj mrtvih ide na njihov konto. Pa ja sam negde totalno apolitična i ne bih da se mešam u politiku, ali mi se ovo definitivno ne sviđa što se dešava uopšte bilo koje vrste ratovanja ni u jednoj zemlji, na planeti zemlji, tako da sam apsolutni protivnik toga, ali sad šta je tu je? Pa ne znam, ovo je malo škakljivo pitanje, pogotovo za mene, da NATO ratuje protiv Putina i protiv Rusije. To je još dublje. Iza toga ima još mnogo toga. To su slojevi i... Kako su rekli ono, naši stari, za vladaće bit će jedan car koji će vladati celim svetom. E pa nemojte mu verovati, nije to taj. Jel' tako veš? Od mene dosta. Da li imamo konstantnu potrebu za carevima? Pa, što se mene tiče, lično ne. A narod, pa to je već sad ozbiljno pitanje. Sva ova pandemija što se dešava i sve ovo, Bill Gates i bla bla bla, to se dešava sa razlogom i pravi se selekcija na zemlji, odvaja se žito od kukolja. Znači, sve ima smisla. Apsolutno što dolazi od stvoritelja, čak koliko god ljudi smatrali da je stvoritelj čista ljubav i ovo i ono, ali mi rastemo kroz neka iskustva životna ovde na zemlji, tako da ne može, to je kao bajadera. Znate one čokoladice bajadera? Pa ima malo žućkasto, pa malo crno, pa malo... Poznajem ih jako dobro. Eto! A kad pojedete tu bajaderu, onda ceo taj kompletan ukus i tog crnog i belog daje jednu specifičnu aromu, a to bi bio život u stvari. Znači da je sve savršeno dobro ili sve loše, ne bi bilo zanimljivo. Ovako malo se kalimo, rastemo, uzdižemo se, ojačavamo. Tako da sve to ima smisla. Samo treba gledati malo dublje i malo šire, prosto proširiti svest. Nije to samo ono na površini. Imamo plivače i neplivače. Oni neplivači se prećakaju u plićaku, je li tako? Onaj ko pliva, on se odvaži da ide i dublje, i dalje. E, pa tako isto i među ljudima. Neko čeprka po površini, tu po površini, ali ne znam šta je ispod dole. A neko zagrebe malo dublje pa vidi šta ima ispod dole. Pa dobro, nisu i Alija Sirotanović i definitivno. Pa nisu. Slažem se. Kako ljudi uopšte da razlikuju šta dolazi od Gospoda, posebno u vremenu gdje imamo nekoliko dominantnih religija, također imamo nekoliko hiljada religija na samoj planeti, imamo neka zajednička tumačenja, imamo veliki broj razlika. Nijedna religija u svom korenu nema posticaj za uništavanjem i za destrukcijom, opet vidimo da se zbog tih razlika... A nije baš da nema. Ima. Džihad. Kako, Sveti rat. Šta radi ta religija? Ima, ima. Pa ja negde u tom smislu, kako bi ja sad, da kažem, plastično pojasnila to... Ne trebamo mi da se bavimo drugima. Ne trebamo da... Kako zagovara koja religija. Ne interesuje me kako zagovara. Ja nisam religiozna, ja sam vernik. Ja verujem u stvoritelje. Meni ne treba posrednik za komunikaciju sa stvoriteljem. Nego prosto da se vratimo sebi. Da krenemo od sebe. Da jednostavno... Sagledamo sebe kakvi jesmo, šta mi radimo, koliko smo mi u veri, ne u religiji, u veri. Naprimer, evo malo pre
vaš gost koji je bio, pa je lepo pričao i apsolutno se slažem sa gospodinom. Nažalost, ljudi nisu uopšte svesni da planetom Zemljom vladaju bića koja su apsolutno bez duše i koja nemaju osjećanja ni emocije. Oni koriste nas zato što su ljudi jako moćna bića. Kako je stvoritelj rekao, stvorio sam vas po svom liku i delu, je li tako? Znači, mi imamo taj, kao ko-kreator, moćan način da možemo da manifestujemo sve ono u što verujemo i što osjećamo celim svojim bićem. Znači, da kažem sad, mada ne volim da pričam o tome, ali ta bića koja upravljaju planetom Zemljom koriste nas, manipulišu nas, naše moći, da bi oni postigli svoje ciljeve. A to zvuči ovako. Ti ideš na pecanje, staviš na udicu glisticu ili crvića i baciš i upeca se babuška, šaran, velka, nije bitno. Znači, oni nama tako bace mamac, puste nam priču i mi poverujemo u to. Kao što verujemo u medicinu, kao što verujemo u sudstvo, kao što verujemo našim predsjednicima, kao što svima verujemo. E, pa upravo na taj način mi svojom verom i onim što osjećamo, zavisi koliko je manipulatorska moć jaka i uverljiva, e, mi poverujemo u to i mi smo u stvari ti koji kreiramo ovo. Oni su nam samo bacili mamac, udicu. Oni nas koriste. A da li u tom kontekstu, a vratit ćemo se na ovu temu, čisto mala digresija, ljudi manipulišu i samu religiju. Vi ste recimo pomenuli džihad, ali džihad je tek kasnije počeo da se tumači u kontekstu Svetog rata. On je primarno termin koji označava borbu čoveka sa vlastitim pobudama. Kao, i to bih povezao sa onim, a da li recimo, tako žive? Da li rade to tako što zagovaraju? Ne, ali sam vam naprosto da hteo reći da je to ona priča o svastici. Nakon dejstvovanja nacističke Nemačke, niko je više ne veže sa periodom pre toga. Tako je, tako je. I fascinantno da svastika narodi koji nemaju nikakvih dodirnih tačaka između sebe, niti znaju za postojanje jednih drugih, naprimjer, isti su taj znak svastike koristili. Ovo, pa sad što je zloupotrebljeno, to je isto kao sad imate nož, sa njim možete da spremite sebi obrok, a možete da povredite nekoga, ne daj Bože, naravno. E pa tako je isto i sa raznim tim simbolima, namerno voli, da ne boli, simbolima, tako isto zloupotrebljavaju i te simbole i mnogo što šta. U principu, uopšte bilo kakve i koje vrste rituali. Čemu to? To je, ritual je karakterističan za reptile. Zašto bi mi koristili rituale kad imamo srca, kad imamo osjećanja, kad imamo dušu i kad to možemo sa verom našom da manifestujemo? Zašto ne verujemo u sebe? Evo, ako nećemo da verujemo u stvoritelja, zašto ne verujemo u sebe? Da, ja to mogu. Mi stalno nešto čekamo da neko drugi za nas nešto uradi. Neko će nas spasiti, neko će nas odbraniti. To je do juče bio Trump, sad je Putin, se... i tako dalje, i tako dalje. A zašto mi nešto ne uradimo da spasimo sami sebe? Makar svoju dušu. Zašto smo toliko porozni da moramo da te svoje komplekse lečimo na taj način, da imamo ovakve patike, ovakvu garderobu, ovakva kola. Vidite, ego, on ima stalno potrebu za nečim. I to je kao odavde iz krunske čakre da ide vrtlog jedan, iz kojeg stalno izlazi samo jedna reč, a to je potreba, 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 potreba. I ego ima stalno potrebu za nečim. Ovakav auto, ovakav stan, pa malo je jedan, treba mi 5 kuća, 15 stanova, 5 jahti, 50 kola, bla, bla, bla. Firmirana garderoba, šta ti ja znam. Čemu to? Jer možemo da živimo odjednom u svim tih kućama, da... Kome se mi dodvoravamo, šta je? Prvo, nemamo svest o tome šta je ego. Drugo, ne pratimo svoje komplekse, ego nas i vodi u to da mi mislimo da smo najbolji, najpametniji, najlepši i sve ono naj. To je ono kako mi mislimo da izgledamo i kako se lažno predstavljamo drugima. A šta smo mi u stvari suštinski?
gde su ti, gde su one, oni loši aspekti nas, unutar nas, koje većina nije osvestila. Gde to? Kako onda da kažemo, e, ja sam vernik, ja idem u crkvu, molim se Bogu, a ovamo govaram svoju komšinicu ili pljujem nekoga ili šta ti ja znam, ili mi neko kaže, izvini, ne radiš to baš, mislim, pokušaj ovako ili ovo, pa nije baš najbolje. Šta ti meni da kažeš kako se to radi? Pa ja valjda znam. Razumeš? Znači, mi odmah imamo gard i stav da se branimo. To nas brani ego. U tom slučaju ego nam dođe kao učitelj mučitelj. On nas muči dok mi ne osvestimo taj deo sebe koji je za nas destruktivan. Ali je jako korisno za iskustvo neko životno, za uvide, za spoznaju, za mudrost i znanje. Tako da je to neophodno, jedno uz drugo ide. Kad prihvatimo ego, to jest niže ja, kao svog učitelja, i kad počinjemo da ga osvešćujemo, onda apsolutno dobijemo proširenu svest. Dobijemo neke nove vidike, nove spoznaje, nove uvide, ali sve ono iznutar sebe. I tek onda možemo da kažemo smo malo zagrebali u veri, u same sebe. A zamislite tu odvažnost da verujem ja, sad ja, da verujem u tebe, vidim te na primjer prvi put. Bilo bi suludo. To ti kažem. Znači, a ljudi su toliko izmanipulisani baš od onih koji su im dali, kojima su ljudi dali najviše poverenja. A šta je to? Pa medicina, pa politika, pa trgovina i tako dalje i tako dalje. Da ne nabrajam. Nikoga ne prozivam, da me ne shvate ljudi pogrešno, ali surovo sam realna i prosto ne mogu da žmurim pred istinom. Koliko god istina bila teška i bolna, ona oslobađa i to je mnogo dobar vid čišćenja energetski. Što više govorimo istinu, mi smo sve čistiji. Zato najbolje budemo iskreni prema sebi, prvenstveno. Volio bih da razmotrimo pitanje samog ega na jednom primjeru iz recimo tri različite situacije ili tri različite aspekta. Mi često kažemo kada neko kupi jako skup automobil da ima ego i uzmimo da je neko uzeo automobil za 50.000 eura, tačnije tri različite osobe. Prva ga je kupila zato što želi na taj način da skrene pažnju i da zadivi druge. Druga osoba ga je iskupila zato što ima taj novac i smatra da će se osjećati udobno i komforno u automobilu od 50.000 eura. A treća osoba zato što veruje da nikog nije prevarila, da i taj novac možda pošteno zaradila i da zaslužuje taj automobil. Da li je onda recimo i u poslednja dva slučaja također u pitanju ego ili naprosto neko ima novac, tomu ne predstavlja izdatak i zadovoljavanje potrebe. I onda i dolazimo do toga da li se iluzorno voziti u jugu ukoliko sebi možete priuštiti Bentley. Dobro ti je pitanje, ali ne bih, morat ćemo malo da proširimo tu sliku. To je isto sad kao ti si mnogo dobar dečko i toliko si dobrih dela i toliko humanih dela učinio, ali sam ja naišla baš na tebe kad si imao svoju žutu minutu i kad si ti preklopio i iz tebe istrčao, da li tvoje nezadovoljstvo, da li neka mrakača ili ego, šta god da je, nebitno je. I sad ja tebe trebam da generalizujem kroz taj jedan gest, da tebe generalizujem i da kažem, on je egocentrik, on ovakav i onakav je. Ne treba suditi. Poenta jeste u tome, na primer, to su sve naše iskustva, ali poenta je da mi osvešćujemo taj ego, da mi budemo svesni. Ako ja sad, na primer, parkiram svoju obrvu u šišku i kažem, vidiš Nemanja, kad pričamo, sad ja te gledam normalno, pogledaj me, ja te gledam normalno, a sad kad uradim, kad napravim ovu mimiku, vidiš Nemanja, da li razlikuješ? Znači, nije isto kad ti se obraćam s visine i kad ti se obraćam pričamo, ćaskamo. Znači, ako je neko kupio, na primjer, džipa, kako si ti rekao, zato što hoće da se dokaže drugome, bla, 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 meni o toj osobi mnogo govori. Da je osoba iskompleksirana, da je negde u svojoj bazi, porodičnoj bazi,
od malih nogu nije bio niti voljen, niti podržan, niti imao sigurnost. I onda imao potrebu stalno da se dokazuje, da se potvrđuje samom sebi, pa onda i drugima. Znači, to je čist ego, neosvešćen. Drugi, kako si rekao da je kupio zato što ima... Zato što smatra da će mu biti konforno u tom automobilu i da sebi može da ga priušti. Ok, sebi može da priušti. Zašto da ne prođe to iskustvo? Zašto da ne? To je već svesno. Znači, ima mogućnost da sebi priuštim to i hoću, eto, čisto hoću da probam da vidim kako je voziti taj auto. Možda će ga voziti 10 godina, možda će ga voziti 10 meseci, pa prodati i živeo to iskustvo, ima uvid u to, ima znanje i sad ide dalje. Možda će sledećemo bude Fiće, na primer, Cinquecento ili šta ja znam, nebitno je. Treće, šta si rekao? Treće je čovjek koji smatra da to zaslužuje, zato što je taj novac, recimo, zaradio na pošten način. Pa mi sve zaslužujemo. Po čemu je razlika, je sad ja zaslužujem, ti ne zaslužuješ i obrnuto. Mi svi sve zaslužujemo. I upravo ono kako smo zaslužili, tako i dobijamo. Nema tu nikakvih problema. To je sad... To je recimo onaj model samo nagrađivanje. Zašto da ne? Ja sam, na primjer, sebi, kad je izašla Škoda, ona, kako se zove, Felicia, tako beš. Ja sam sebi kupila prvi put u životu nov auto. Uvijek sam kupovala polovne, smatrala sam suludo da bacam novac za novo auto, ovako kupiš auto godinu dana stari, dobra je da ne širim priču, ali sam tada sama sebi kupila tu Škodu Feliciju za rođendan i bilo mi je super. Niti sam od koga uzela, niti otela, niti mi je ko kupio, sama zaradila, sama kupila, vozila je jedno vreme i posle prodala i super. Zašto da ne? Nije ni od koga otet. Možda sam ja mogla da kupim neki besniji auto. Pa čemu? Prosto ono... Nekom treba da i živi neke stvari. Prosto je to negde normalno. Nije ništa strašno. A negde... Neko nema potrebu. Prosto i do zrelosti duše. Ne... Ima stara duša, mlada duša, pa mora da prođe nešto. Ova stara duša prošla, pa više ono kao, daj da obavim ovde što sam na zemlji, što imam, pa da idem dalje. Otprilike tako, da banalizam. Ako se sklonimo, recimo, od tih preduslova koji se tiču starosti duše i broja reinkarnacija, koliko sami mediji mogu doprineti ili odmoći po pitanju svesnosti? Pa konkretno duše. Mediji, misliš na individuume? Da li mediji mogu, recimo, da spuste rolet na tamo gde je počelo da ulazi svetlo? Ja nisam imala to iskustvo, ali sve je moguće. Negde u principu nisam za to mešanje, negde da ja se uplićem u nečiji životni put i da ja nekoga savetujem. Osim ako dođu klijenti kod mene pa pitaju, kažu šta ih muči ovo ono ili ih skeniram pa vidim šta je, u principu tražimo zajedno šta je uzrok, ali ja ne volim nikoga da savjetujem, ja treba da uradiš to. To mi nekako spada pod nametanje svoje volje, sad sam ja nešto iznad tebe, ja sam sad nešto, znaš, ono, iskusnija, pametnija, pa ja učim isto. I negde se ne bi mešalo u to. I kao mediji koji kanališu neke stvari, uvijek treba da ostavimo jednu dozu rezerve, ljudi su toliko izmanipulisani i izvarani da nikom živom ne veruju. Što su i u pravu. I ja nikom ništa ne verujem. Jedino čemu verujem je moje srce i moje osjećaje. Ja se lepo spustim u srce i tu dobijem odgovor i znam kome verovati, kome ne, i to je to. I to mi je negde u stvari najbolje. I negde u principu sa klijentima i kad radim, prvo ih tome naučim, u smislu prenesem im informaciju kao znanje, do njih je da li će da rade to ili ne, i dalje neka rade. Prosto, mi imamo taj poriv
ovdje smo u trećoj dimenziji, imamo taj poriv stalno da svakome nađemo dlaku, tražimo dlaku jajetu, da stalno nekoga osuđujemo, da stalno nekoga kinjimo. Vidi, baš na prošlom snimku sam čak negde pročitala, imam crveni lak na noktima, zamisli, molim te. Pa ja kad bi vam rekla zašto imam crveni lak na noktima, ja mislim da bi ljudi plakali od smeha. Prvo, ja ovo sam nepravdom, nego da pojasnim tim... Mislim, žao mi je takvih komentara, ljudi koji tako komentarišu, ali eto. Prvo, ove zimi nosim French, a kad pođe ova sezona sad, bašta, kopanje, sadnja cveća i tako to, meni su non stop ruke u zemlji. I često mi se dešava da ne mogu da iščistim sve to, jako ribam sa četkicom, i onda obično tada počinjem da mažem crveni lak, da bi mi ruke izgledale uredno. Inače sam ratarka. Eto, to je pravi razlog koga baš zanima. Tako da nema veze. Neko nosi crno zato što se udebeljanio, a ne zato što je mračan ili šta ja znam. A mi brže bolje potrčimo da osudimo nekoga. E, to je zbog toga, ja znam. E, to je gordost. To je ego. Sad ja znam, znaš, i sad ću ja tebe da osudim. Pa ne sudi da ti se ne sudi. Ja ne mogu da pričam sad o tebi nešto kad ja tebe ne poznajem. Kako ja mogu da? Ja mogu da te gledam ovako sad u oči i da pratim samo svoje osjećaje, šta ja osjećam, kako osjećam ono koje je preko puta mene, da li mi prija, kako moje telo reaguje, da li sam ja energetski opušten ili u meni spazam grč neki. Znači, meni je okej. Želeo sam također da spitam, kada ste pomenuli sam ego i sujetu i kada ljudi sebi dopuste da sude drugima i da donose presude, da li se ponekad desi da dođu kod vas da traže određene odgovore, onda im se odgovori do kojih dođete zajedno ne svide, pa ih recimo demantuju ili zanemare? Da, interesantno, bilo je takvih slučajeva često. I tačno ih osjećam, oni ništa ne pokazuju, to je kao ono kamena faca, bukvalno ono kao slušaju, kao autoritet, iako ja sa njima i kad pričam i kad radim, stare klijente s kojima duže vremena radim, oni jednostavno ono šta god da kažem, ja i psujem pred njima, i kad kažem slobodno psuj, psa oko oslobađa, to je normalno, šta se lažno morališemo sad ovde, psuj, opsuj, ti tako došlo. Ma uradi sve ono što ti dođe u tom trenutku. Ima i osetim ih kada im ego proradi, e onda krenemo da radimo zaista, tada kopamo baš duboko, da dođemo do tog uzroka, dok oni sami ne osete da ih ovde u stomaku ono pustilo. Da su osvestili da ego nije ništa strašno, nije nikakav bauk. On nam je neophodan da bi došli do višeg ja. Ona se i muči i stalno nas tako i, da kažem, i blamira i dovodi u takve situacije da se ponašamo tako nadobudno i arogantno, ne bi li ukapirali više, aman, zašto, kome se dokazuješ, pokazuješ, čemu sve to? Znači, prevaziđi samog sebe, ne se takmičiš s onim preko puta sebe, takmiči se sa sobom, ne s predsobljom. Koji su, recimo, najčešći problemi ili koji su najčešći odgovori koji ljudima izostaju dok ne dođu kod vas? I da li postoji ona predikcija da ljudi često imaju odgovore, ali im se odgovori ne sviđaju, mada smo to delimično već pokrili, pa onda dolaze nadajući se to, kako ćete ih demantovati u njihovoj istini? Pa obično dolaze zato što imaju neke fizičke anomalije. Prvenstveno dolaze zbog toga i obično to budu neki kao ljubavni jadi. I onda kad krenemo da analiziramo zajedno, ja obično postavljam pitanja, navodim ljude, postavljajući im pitanja da bi u stvari počeli da koriste svoju glavu, svoj mozak, da razmišljaju i da bi stekli samopouzdanje, u stvari ih vodim, maltene da ih ubedim da su oni došli do odgovora, ne da sam ih ja navela. Nije poenta da ja tu budem sad u prvom planu, nego da oni budu u prvom planu, jer sva ta ljubomora u emocijama, u partnerskim odnosima je u stvari uzrok nesigurnosti. Onda, to što kažeš ego, kako pa čačkamo po tome, naprimjer ako je baš ljubav u pitanju, ljubav pod navodnicima, drastična je razlika što svi, oni se zaljube jedni u druge,
ili su ostrašćeni u tom trenutku, ili imaju seksualnu krizu, ili su imali dužu abstinenciju, pa je to onda wow, sad je to sve super, a onda kad ih ili partner ostavi ili prevari, to je katastrofa, to je onda, to je strašno. Pa onda sebi uskraćuju lepe stvari tipa, ma ne, neću partnera, neću da se zaljubljujem, ljubav boli. Ne, ljubav ne boli. Boli ego zato što je sebičan, zato što nije po njegovom, zato što nije kako je on hteo i planirao. To boli. Ljubav, prava ljubav, ona ne boli. Kad je prava ljubav i bezuslovna ljubav, mi smo onda srećni ako onoga koga zaista volimo, ako ga vidimo srećnog. Nema veze što to nismo mi. Ti ga voliš celim bićem. Voliš sve njegovo i sve mane i vrline. Sve ono što ja užasavam se kad nekom ljacka. Ali kad volim, ne smeta mi. Da li je mljaskanje najteži problem? Da li je mljaskanje, da li je ovo da je... Ništa ne smeta, prosto voliš sve onda, to je bezuslovna ljubav. I onda, na primjer, partner te ostavi i ode sa drugom devojkom, ženom, nebitno. A šta mene košta da ja i dalje volim? Mislim, ja ga volim. Ja sam srećna što je on srećan. Sad to neko možda zvuči kao šta lupa ova. Ja vam garantujem da je to tako. Smijem da vam potpišem svojim životom da je to tako. Mnogo pričamo o bezuslovnoj ljubavi, ali niko, mali broj, ne mogu da kažem niko, ali mali broj ih je zaista doživao. E pa to je upravo to. Što kažu, ljubav je slepa. Ona ne vidi, ona voli čisto. Apsolutno sve prihvata. I ono što je našemu umu kad nismo zaljubljeni i što nam smeta i što nam ne smeta u bezuslovnoj ljubavi, a ona sve prihvata i sve voli. Da. E pa tako bi trebali da se volimo svi međusobno. Da li možda postoji osobe kojima je neophodno da imaju probleme? Pa makar i tamo gde ih nema. Da, ima. Kako nema? Ima preko nekoliko. Kako to izgleda? Pa prosto, pa to opet ide iz baze, iz kuće. Roditelji misle da, čast izuzecima, ne mogu se da generalizujem sve, ali većina, misle ako savjetuju svoju decu, pričaju sa njima, da ih na taj način vaspitavaju. Deca se tako ne vaspitavaju kad su mala, nego deca gledaju šta mi radimo. Šta roditelji radi, oni to kopiraju, kao mali majmunčići. Oni to kopiraju i to počinje da postaje sastavni deo njih. I kako deca nauče značaj reči, tada počinje da im se aktivira nesvesni ego, niže ja. I oni kad su mali, oni se igraju, pa se posvađaju, pa... Znači, to je smešno. Pa, i onda se zagrlje, pa se opet nastaju da se igraju. Njima je cilj da njima bude lepo, da oni budu srećni, da oni uživaju onome u čemu se igraju. A neko je u pravu. I zato obično imam potrebu da postavim klijentima pitanje, jel ti hoćeš da budeš srećan, srećna, ili da budeš u pravu? Ako imaš potrebu da više budeš u pravu, bit ćeš stalno u problemu. U tome razlika. Znači, takve osobe koje vole da imaju konfliktne veze i koje imaju generalno loše partnerske odnose, moramo tražimo šta je uzrok. A uzrok obično bude u porodici i u detinjstvu, zato što je dete gledalo kako se otac ophodio prema majici ili majka prema ocu. Ili svi zajedno prema tom detetu. Tako da je baza tu. Isto kao što pričajemo, svi su muškarci isti, sve su žene iste, pa onda stalno neki rivalitet. Ne razumem zašto. Evo ti budi stalno u pravu. Ja bih samo da budem srećna, ako može. Ti uvijek budi u pravu. I radi ti kako hoćeš, ali ti molim, nemoj meni da namećeš onda da ja radim onako kako ja mislim da u tom trenutku znam ili mi treba ili umem. Znači, prosto, neka radi svako kako hoće. To je u stvari sloboda življenja. Čak i ljubav u stvari treba da bude sloboda. A ne ono, gde si došla, kad si pošla, s kim si bila, kako si to bukla, gde ćeš, ne može, može. Kako je to sloboda?
Tako da si pod kaznom nekom. I onda kao treba, ja sam srećna u ljubavi. Romkinji kad je rekla ne voliš me više, ne biješ me i tako to. Znači, šta je ljubav? O čemu pričamo onda? A šta je sloboda? Šta je stvoritelj? Šta je istina? E pa sad ako napravimo siže od svega toga, šta stvoritelj u stvari predstavlja nama, to jest mi kao ko-kreatori, znači ljubav, sloboda, sreća, znanje. Kako ja mogu da budem onda ljubomoran na tamo nekoga? Ja mogu samo da odreagujem na situaciju gde osjećam kao empata ili prepoznajem neku manipulaciju. I obično tako i odreagujem. I na prvu loptu odreagujem, uopšte ne znam šta je. Prosto mi telo samo odreaguje. Tek posle kad napravim retrospektivu pa se vratim u sećanje, onda vidim tačno šta je bio i zašto sam tako odreagovao. Znači, intuitivno reagujem. Moja duša ide jedno 10 metara ispred mene, ispred mog tela. I prosto ona mi odreaguje tako. Postoji teorija prema kojoj se recimo ta iskustva i reči naprosto postupci roditelja najviše utisnu do decu do neke pete ili šeste godine njihove starosti, da one u mnogome oblikuju kasnije po modele po kojima traže partnere, biraju prijatelje, opredeljuju za profesiju, ali da li su one prve lopate u temelju možda te prethodne reinkarnacije i iskustva prošlog života? Može da bude, ne mora da znači. Može da bude ima jednog i drugog, ali je svakako u ovoj porodici u kojoj je sad duša otelotvorena, baza kako se posadi seme, to će i nići. Znači, ako mi stalno gledamo TV i stalno gledamo reality, mi ćemo početi se ponašamo nenormalno kao i oni. Prosto će nam nedostajati, to, ja ne gledam TV pa ni nemam pojma šta se dešava, ali znam šta je reality. Znači, prosto će nam nedostajati to kako se oni ponašaju. Ili ako slušamo klasičnu muziku ili ambientalnu muziku, relaks muziku, prosto nedostaje nam to, ta frekvencija je lepa, suptilna. Naprimjer, mama moja, ona zna često da zaspije u fotelji, ostaje televizor upaljen. Ja noću čujem galamu, buku, neku ustanem, odem kod nje u sobu da vidim šta je ono na reality, na TV-u, ona spava, nema pojma gde je. Ono, pa ono je ludilo mozga, ona svađa, ona galama, ono je stres 100%, ono je slom živaca, ono ne bi mogla da izdržim. I sad, ako deca u porodici, roditelji gledaju reality, pa šta će deca da gledaju? Znači ono što mi posadimo, kako seme posadimo u našu decu, to će biti. Inače televizija u CIA patentirana i zavedena kao kutija za programiranje ljudskih umova. Ugasite TV, ugasite telefone. Ljudi su se otuđili totalno. Ja ne znam, ovi mladi za 20 godina, ne znam da će znati da komuniciraju uopšte. Počeo je da se živi virtualni svet. Primećujem ljude koji bukvalno kriziraju bez telefona. To je nenormalno, to je bolesno. Gde ide ta energija? Mi gde god usmerimo našu pažnju, naš fokus, tamo ide naša životna energija. Ako govaramo nekoga, ako hvalimo nekoga, ako gledamo nešto, gledamo reality, gledamo neku naučnu, kulturološku emisiju ili gledamo ove telefone, gde ide ta naša energija? Da li se ikad iko pitao? Koji egregor mi punimo sa tom našom energijom? Kome mi dajemo tu energiju da taj neko jača, a mi slabimo? Ste primetili kad se gleda televizor ili u telefon kad se gleda da nam se prispava? Pa zašto? Otišla nam je energija. A mi ne znamo kome smo je dali. E pa ja volim da znam kome dajem svoju energiju. Kada smo kod samog davanja ili rasipanja energije,
Postoji također opet jedna predikcija da to neće biti baš toliki problem u budućnosti, zato što naprosto niko ničem neće dati više od 15 sekundi svoje pažnje i da će uspješan biti onaj ko bude u stanju da se makar 5 minuta fokusira na jednu stvar. Fokus je u stvari najbitniji. To je u stvari suština. Bravo za to. Čovjek može da bude fokusiran svesno i nesvesno. Sad ću da dam primjer. Evo ja sad svesno držim ovu šolju i ja sam svesna da mi ona na levom dlanu, ali moj fokus je na tebi. Znači, ni na šolji. Znači, ovo mi je svesnost, a ovo mi je fokus. Sad, ako neko uspe da drži 5 minuta fokus, da niko nikome neće davati energiju, ako taj neko drži fokus, na primjer na ekranu, radi nešto po automatizmu, a umom mu vršljaju misli kojih on nije svestan, njemu će da ode fokus na ono što radi po automatizmu, što je posao, na primjer, otkud znam, IT-ovac je, nije bitno, i on to radi kao mehanički, to mu je posao, a njemu misli ide, na primjer, sad lupam, neka destrukcija ili neka negacija. I on je dao fokus za posao, a dodatno je potrošio energiju zato što su mu bile misli tako destruktivne ili iz negacije. Poenta je u stvari da mi apsolutno možemo da pratimo tok svojih misli, da kontrolišemo svoje misli, da mi kontrolišemo njih, a ne one nas. Da kad nešto radimo, da radimo apsolutno svesno, da ne budemo zavidni, ljubomorni, prostodušni. Ja ne mogu nikome da zamerim kad me neko osuđuje ili šta ja znam. Pogotovo kad je ljubomoran, tad sam baš zahvalna kad je neko ljubomoran. To je najveći oblik divljenja. I zahvalna sam stvarno na tome. Ali kad neko tako odreaguje, prosto mi je jasno ko reaguje. Čista duša ne može tako da odreaguje zato što se duše prepoznaju. I one tačno znaju ko je u istini, ko nije. Onaj ko odreaguje suprotno, to je projekcija. I ta duša, neću da pričam sve, ali u principu ta duša nije sama. Govorit ćemo i o tome, ali eto da se makar nakratko osvrnemo na same reinkarnacije. Da li znamo koji je njihov konačni cilj ili ishodište i da li duša mora proći gotovo pa sva ovozemaljska iskustva? A tu bih opet voleo da napravimo dve mogućnosti, tačnije da ih vi razmotrite. Da li duši, tačnije, mora biti omogućeno da proba sva zemaljska iskustva kao potencijal ili ih ona mora nužno isprobati? Ja mogu da pričam samo onome što sam ja iskusila. Ne mogu da pričam nešto što ne znam, zaista. Da pričam nešto iz knjiga, ni ne sjećam se sve šta sam pročitala, i ljudi neka čitaju sami, pa neka imaju svoj lični doživlje, da ja ne namećem prosto svoju volju. Ali negde sam imala viziju i uvid da duše, u svetu duša se dogovorimo ovde na zemlji ko će kome šta da bude. I to se zove kao plan duše. Ne kao, nego jeste plan duše. To je kao algoritam napravljen, kao šema. I sad, na primjer, ja imam brata, otac, majka, brat i ja. To je jedna šema. I to je jedan segment algoritma. Pa onda druga šema je svi moji partneri u mom životu. To je druga šema. Treća šema je biznis. Svi moji poslovni partneri. Pa onda četvrta šema, gosti, ljude koje srećem na kratko i ljude koje srećem na duže. Četvrta šema, pa i socijalizacija, školovanje i tako dalje. Sve te šeme, kao algoritmovi što su, sve te šeme, ako svaka duša u tom svom algoritmu ili šemi ispuni svoju svrhu i obavezu, ono nestaje kao skremblovano. Prosto nestaje, kao ono zadatak obavljen, to je završeno, idemo dalje. Sad prelazimo na ovu drugu šemu, po treću i tako dalje. Znači, prosto to tako deluje. Zamisli, ti duša je večna. Znači, videla sam kako izgleda kolevka duše. Slična je usnama,
oblik usana, samo stoji vertikalno ovako, u stvari ovako stoji, eto. I tu je duša ušuškana, da tako kažem. Sad ti zamisli dušu koja je večna. Kako bi njoj bilo dosadno da se ne reinkarnira, jel da? Zamisli ti si večnost. Pa šta bi radio ceo život, Bog te vidio? Jel bi nešto istraživao, jel bi se bavio nečim, jel bi bio kreativan, jel bi izučavao, ili bi putovao, ili se bavio sportom, ili... Znači, to je beskraj mogućnosti. Beskraj. Ima, što kažu, karma, pa da se otplaćuje karma, da... Ja negde nemam vremena za karmu. Zaista. Ako se budem bavila karmom, neću se baviti sobom. Pa prosto, sva ta reinkarnacija koja se dešava, negde imamo da prođemo kroz ovo iskustvo ili možemo da budemo, da kažem, kao saradnici nekoj duši koja treba da prođe kroz to iskustvo, da evoluira. Pa smo se otelotvorili na zemlji da bi pomogli toj duši, na primjer, da se ona uzdigne, da prođe kroz to iskustvo, a treba neka starija duša koja je iskusnija u tome da bude tu uz nju, da ne bi skrenula, na primjer. Znači, milijardu opcija ima. I sad, kako je da ti dam odgovor na tih milijardu opcija? Pa postoji čak jedna teorija da su to mogući veliki polariteti i tačnije da ista duša, recimo, nekad bila u telu velikog vernika, kasnije, recimo, u telu Adolfa Hitlera ili Stalina. Da. Da, to je sve moguće, zašto da ne? Da. Pa to je sve iskustvo. Što smo mi došli ovde u 3D? Došli smo u sve tega. Došli smo da osvestimo, da spoznamo šta je ego, kako on deluje, zašto deluje, kako da ga osvestimo i kako da nam postane saradnik. U stvari, to je taj pravi učitelj u nama. On je učitelj. A sve dok ga ne osvestimo, onda je mučitelj. A može li se onda govoriti uopšte o onom što ste vi ranije pominjali, a to je apsolutna ljubav, makar iz pozicije muško-ženskih odnosa, jer bi u tom slučaju apsolutna ljubav morala da važi kroz sve živote, a ne kroz jednu reinkarnaciju. I ukoliko bi bilo ko imao više od nekoliko partnera, ili recimo da je svoju idealnu polovinu upoznao kao petog ili desetnog partnera, on ne bi imao pravo da u narednim reinkarnacijama bude sa nekom dušom ili nekom drugom osobom. Zašto? Zato što onda nije apsolutna ljubav. A ko kaže da treba da bude apsolutna ljubav samo prema jednoj osobi? Pa da li postoji? Sada govorim o odnosu... A šta sam me rekla malo pre kad smo pričali vezano za tu ljubav? Baš za to treba apsolutna ljubav da bude među svima nama. Da se sećaš tog dela kad sam rekao? Sećam se, ali da li to zapravo i potjera onda ono što mi, recimo, deklarišamo kao uvek i za uvek? To su zaveti, to su paktovi. To ni po tačkom razno ne raditi. Ja se iz tog razloga nisam udavala, na primjer. Nikad. Niti mi pada na pamet. Svi ti zaveti i paktovi, to je vezivanje. Energetsko vezivanje koje je jako ozbiljno. I... Otkud ja znam da ću sutra da se probudim ujutru? Možda neću. Otkud znam, možda ću pasti, ne daj Bože, slomiti nogu, ne daj Bože. A eto, krenula sam, na primjer, na venčanje da dam zavet. Mislim, to su neki znakovi koji nam se daju. Šta znači to, kao sad, mladić i devojka se vole, ili misle da se vole, i venčaju se, ja nisam za brak. Ja sam za zajednicu, ali nisam za brak. Zato što se tu daje zavet, energetski zavet. Da će to biti u crkvi ili u opštini, sasvim je sve jedno. Nema mi razlike uopšte, čak u crkvi mi je čak i jače. I prođe ta strast, postane navika, nema one ljubavi za koju su mislili da je ljubav. I... Kao što vidimo koliko imamo razvoda i ostavljene dece i samohranih majki, čak i samohranih očeva. A zavetovali su se ljudi. Još ono u zavetu dok ne smrt ne rastavi.
kako ja mogu da znam šta će da bude za 20 godina? Otkud ja znam, možda mi se pojavi neki čovek ili njemu neka žena koja je u stvari baš onaj deo duše koja će da ga uzdigne, da spozna zaista šta je bezuslovna ljubav, a ja mu stojim na putu i ne dam mu iz sebičnih nekih poriva. Zato što sam sebična, egocentrična, samoživa i tako dalje i tako dalje. I onda tavorimo ko dva panja u tom braku, koji se nazovi brak spolja gladac, iznutra jadac. Niko nije srećan, a što je najgore od svega toga, deca su u trpnom stanju, deca ne znaju možda to da objasne, ali i te kako osjećaju. I kakav tu prosperitet može da bude? Svi su nezadovoljni. A odakle dolazi taj sebičluk i to, ta samoživost, to je moje? Kako ja mogu da imam tapiju nad nekim ili neko nadamnom, ne daj Bože? Kako? Šta sam ja, nečija svojina? Ne razumem. Zašto ja moram nekom da se pravdam? Ako nemaš poverenja u mene, pa nemoj da budeš sa mnom uopšte. Ili ja u tebe. Nema potrebe da budemo zajedno onda. Na čemu mi zasnivamo u stvari odnos bilo koje vrste, da li je partnerski, da li je prijateljski, da li je poslovni, ako ne krećemo sa namerom da je zaista iskren i u poverenju. Ako krećemo sa namerom da neko manipuliše, da je koristoljublje u pitanju, tu se onda i gubi to poverenje. Ali onda se opet postavlja pitanje, a šta je sa tim našim osjećajem i sa intuicijom? Zašto to ne pratimo? Negde to nam nešto zakržljalo. Ko slepo crevo. Uopšte ne pratimo svoje oči, nego samo vizualno što vidimo. Hajde zatvorimo oči pa malo da osetimo i naše telo, da se upoznamo sa našim telom. Da osetimo šta ja sad osjećam prema tebi, Nemanja. Da osjećam u tom stomaku ovde blagi grč, na primjer, kod tebe. Ja te ne osjećam. Odlično. Ja ga osjećam. Zatvori oči pa proveri sam. Znaš šta, možda ću morati naučiti da slušam zatvorenih očiju. Ne, ovo sam ti samo dala primer. Kako bi ljudi u stvari mogli jako lepo da se povežu sa sobom, sa svojom suštinom, sa svojim bićem, da se upoznaju sa svojim telom, da znaju kad isprate osjećaj, kad se nauče, kad nauče da prepoznaju šta je šta. I kad neko gostuje na nekoj emisiji ili kad neko priča sa njime ili kad su sa nekim u kontaktu, tačno mogu da znaju da li je taj neko u istini ili nije, da li će mu posvetiti minut svoje pažnje ili ni minut. Prosto to je suština. A ne odmah da istrčimo, da nekoga osudimo, da popljujemo. Jer sve to... Poenta je kad bi ljudi znali u stvari koliko smo mi svi povezani, koliko smo svi jedno. Da, ako mi zaista od srca želimo svakom dobro, da će biti i nama dobro. Ne da ja tebi želim dobro zato što će meni posle biti. Ne, to je kalkulacija, to je računica. Ne, ja se zaista radujem svakom dobro, svakome. Zaista volim da svako bude srećan. Znaš zašto? Zato što će biti onda mnogo više sreće. Onda će svima nama prijati da živimo u takvom energetskom polju. A ako smo svi ono zajedljivi, namčorasti, ljubomorni, zavidni, pakosni, pa evo dokle smo došli. Zašto? Volio bih, recimo, da se osvrnemo na jedan konkretan primer. Vama je možda poznato ime Augusta Lanmesera, predstavljaći Augusta Lanmesera. Možda i nije, to je recimo bio pripadnik nacističke partije i strastveni zagovornik sve negde do 1933. kada upoznaje jednu jevrejku koja se zove Irma Eklar, onda istupa iz nacističke partije, okreće leđa i okreće stavove zbog toga što ga je recimo taj susret promenio i odbija da salutira Hitleru, na kraju ga šalju u kažnjenički vod 999 i gine u blizini Solina nakon što jednu noć proveo u zarobljeništvu. I to je sada ono što ste vi govorili, da postoje ti susreti duše koje vas nadograđuju. Da li u tom slučaju, makar potencijalno da razmotrimo, ne bi bilo poštenije, zato što Irma postradala u gasnoj komori, a eto, sam August na frontu, da te duše više nemaju reinkarnaciju, nego da egzistiraju van
telesnog na nekoj višoj sferi. Jer također postoji još jedna teorija, ona je vezana za samu antičku Grčku, da cilj duša jeste susret, zato što duše koje dolaze na zemlju dolaze u svom polovičnom obliku i ako do tog susreta dođe, nebitno da li u jednoj ili u 50 ili u 550 reinkarnacija, onda dobijamo celinu i onda se više i ne govori ono lepša polovina nego moja lepša celina, zato što ste bez tog susreta vi zapravo ništa. Zašto ukoliko se već sretne u nekom malom broju slučajeva ima potrebe da se i dalje reinkarnira ako je ljubav načelno sve? Ja ne mogu da tvrdim kao što ta informacija koju si mi ti sad rekao je tvrdnja. Ja to ne mogu da tvrdim, jer ja to nisam iskusila zaista i ne mogu da ti dam odgovor na to da li ta duša mora da se inkarnira ili ne mora, ali ovo za susret duša to znam, to mogu da pričam iz svog iskustva i tu se slažem. Bilo je, na primjer, da rad sa jednim dečkom je bio da je bio egzekutor, na giljotini je radio. I non stop su mi dolazili gomile duša koje su mi tražile da mu kažem da se spusti u srce, da ga čekaju da sa njim popričaju. Ja mu kažem, spusti se u srce, zovu te duši, imaš neki razgovor, ne znam šta je, pogledaj to. I on nikako. I na kraju smo uspeli, povezali smo se sa srcem njegovim i spustio se dole. To su bile sve duše koje on pogubio na giljotini. Te sve duše su, znači mi on kaže, Maki, pa one mene vole. On je oduševljen. Ja ga pitam, dobro, a zašto si ubijao tako te ljude? On kaže, pa za slavu i za čast, za kralja. Ja ne znam koje je to doba bilo. Kaže, ali iako sam ih ubio, kaže, one me vole. Ja vidim, tačno vidim sliku kako sve uz njega i ono zahvalne. Ali ja vidim i širu sliku i dublju sliku od njega. Te duše su mu bile zahvalne što je njihova žrtva imala smisla da je on evoluirao i da to više ne radi. I što nije stradalo još ljudi, to jest još duša. Znači, nekad stvari ne izgledaju onako kako se nama čini s polja, kako nam se prezentuje. Nekad ovaj fizički vid zna jako da prevari. To jest, ona svežba da mi kroz ono kad zatvorimo oči, kad uđemo u sebe, kad se spustimo u srce i zaronimo u sebe, kao kad surfuješ na netu, tako surfuješ isto i ovde, surfuješ po univerzumu, po paralelnim svetovima, po vremenskim linijama, znači surfuješ jednostavno, živiš, to je prava realnost. I kad sagledaš tu, mnogo je tu interesantnije nego u ovom fizičkom, ovaj fizički svet je smešan, ljudi, stvarno, ovo je smešno, ovo je kao crtani film ovde. Mislim, može neko da iskomentariše, da, smešno je kad neko ratuje i tako to, ne mislim na to, nego generalno, ne mislim uopšte na rat, naravno. Ali ono što mi možemo da spoznamo, i priča se sad o duhovnom radu, o ličnom razvoju, ono što mi spoznamo unutar sebe, ovo ovde kad gledaš fizičkim očima, jako često vara. Ovo je zaista iluzorni svet. Ovo je zaista iluzija. Naša kolektivna iluzija. I sad to kad hoćeš da objasniš nekome šta je ta kolektivna iluzija, ti moraš prvo da ga povežeš sa samim sobom, da on oseti sebe, da bi u stvari znao razliku, drugačije nemoguće. To je prosto neizvodljivo. I sad kad kažemo za te duše, da li ta neka duša mora da se ponovo inkarnira ili ne mora, ja to ne mogu da ti tvrdim i ne mogu da ti dam odgovor na to. Neka se inkarnira. Poenta je u stvari u toj bezuslovnoj ljubavi da mi uvijek služimo drugima. Nema ono, čekaj, a šta ja imam od toga? Kakve veze ima ako sam, na primjer, ja sam stara duša pa se neću više inkarnirati, ali ću delovati iz nekih drugih dimenzija ili denziteta? Zašto ja sad ne bih pomogla tebi, na primjer, a ti si na tom putu i baš te lepo zanima i baš lepo odvajaš svest i podsvest i imaš čak nekad i kad imaš sam vizije pa nisi siguran da li su to tvoje vizije ili se nešto tripuješ. Zašto ti, na primjer, ne bih pomogla iz neke druge dimenzije? A ne moram da se reinkarniram ovdje.
A sad recimo, pošto ste naveli primjer tog mladića, zanimljiv mi je, pa bih volio samo da razmotrimo tu još nekoliko stvari. Rekli ste da je imao komunikaciju sa dušama koje je ubio. Negde u prvoj polovini razgovora ste rekli da su duše zapravo besmrtne, što znači da verovatno nije ubio dušu, ubio je telo u kojem su duše obitavale. Da li to također znači da sve te duše koje je ili telo u kojima su duše bile, koje je pogubile, kasnije nisu imale samo reinkarnaciju? I da li se recimo može tuđim delovanjem na drugu dušu ili na telu u kome trenutno boravi sprečiti njena reinkarnacija? Također pričao sam sa nekim gostima, da li postoji termin, mislim termin postoji, ali da li postoji utemeljenje za termin izbrisane duše? Vidi, ja ne mogu to da tvrdim, zaista. Ne znam, nemam to iskustvo i to ne mogu da tvrdim. Za te izbrisane duše znam za čistilište, to znam, to sam videla. Znam za neko takozvano kao poništavanje duše, takva mi je bila informacija. Nisam baš nešto bila zainteresovana da to vidim. I to su duše koje su se opredelile za drugu stranu i koje apsolutno nemaju uopšte nameru da niti da se koriguju, niti se menjaju na bolje, niti da evoluiraju, ništa. To se zove poništenje. U kojoj količini to zaista ne znam i ne mogu da tvrdim nešto što ne znam. Ali sam isto tako imala iskustvo gde je bilo doktorka jedna, ozbiljna homeopata, kad sam ušla u nju da nju skeniram, ja sam videla sve crno, samo beli krstovi, znači kako to da objasnim, no, ovo mi je mnogo teško da objasnim. To je kao smrt, kao da mi je smrt došla na konsultacije, eto tako, otprilike. Ona je stvari došla za pomoć, za preobražaj. I zaista je htela preobražaj. S tim sam se prvi put susrela i bilo mi je fascinantno. To je prosto bilo fascinantno. Ne može, kao što ne možemo od nekih navika preko noći da se odviknemo. Neko može, neko ne može, ali u principu većina ne može. Znači, nekom ide to lakše, eto tako da definišem, nekom ide lakše, nekom ide teže. Isto je, ne mogu to da zovem dušom, to je smrt, baš je smrt bila. Imala je zadah jako neprijatan, strašno. Ona je zaista htela pomoć i da pređe na stranu svetla. Ali je ostalo ono kao da, znaš ono kad je nestašno dete pa zadirkuje ono drugo, ti kažeš smiri se, budi dobar. A ono se smiri malo pa onda opet ti kreneš da radiš nekog drugog, a ono opet krene nešto tamo da petlja i šta ti ja znam. Bukvalno tako. Ali tačno se osjeti te energije, da, tako mi je lakše pričam, na energije ne mogu kažem duša kad ni duša. Te energije tačno znaju od koga, kod koga, zašto, može, ne može. Bez greške. I šta je interesantno, u energijama nema roda. Naprimjer, kad komuniciram s tim energijama, komuniciram sa njima sad kao ti i ja, ali kad hoću klijentu da objasnim šta je, ja ne znam koji rod da upotrebim, ni muški, ni ženski, ni srednji. Prosto nema roda. Ne postoji rod. A normalno komuniciram. Pritom još nešto šta je važno za gledaoce koji prate ovaj kanal, da imaju svest o tome, ovo je znanje zaista zlata vredno, da je energija neutralna, totalno. Nije ni pozitivna, ni negativna, ona je totalno neutralna. Mi smo aktivatori koji ćemo je aktivirati, da li će ta energija biti pozitivna ili negativna. Kako je mi budemo aktivirali, ona će takva biti. Znači, ako mi aktiviramo i svojim mislima i svojom fonetikom destrukciju, negativnost, tako će i biti. Ako aktiviramo energiju
za solidarnost, za ujedinjenje, za slogu, za ljubav, za prosperitet, za sreću, za jedinstvo, za mir, tako će i biti. Znači, prosto do nas je. Ne možemo nikoga da krivimo, samo sebe. I niko nam nije kriv, samo mi. Apsolutno nam niko nije kriv. I nikad neće ni biti kriv. Mi smo krivi. Jer što zračimo, to privlačimo. Tako da, ne može kad mi neko kaže, e vidi, ja sam super čovjek, ono, predstavlja se. To je lažna slika. Predstavlja se, a ovamo bolesna, nema od čega nije bolesna. Doći će vreme kad će se bolesni kriti od zdravih ljudi, jer će znati ovi zdravi kakve su misli imali i ovi bolesni. Eto, to je upravo definicija ovog što sam rekla. Znači, energija je neutralna, mi smo ti aktivatori koji aktiviramo da li će biti plus ili minus. Šta mi teško da ti mislim dobro? Šta mi teško da ti želim svu sreću i radost? Što, daj, stvorite ljudi, na što više ima takvih. Volio bih da vam postavim još jedno pitanje, ono se tiče takođe same reinkarnacije, ali je naprosto specifičan slučaj. Ukoliko bih vas pitao da li si sam stvoritelj reinkarnira, vi biste verovatno meni odgovorili da kroz svakog od nas. Ali ukoliko uzmemo... Ne, to nije reinkarnacija. To je postojanje. Ali eto, dobro, moja greška, ukoliko uzmemo dušu koja je boravila u telu Isusa Hrista, da li očekujete, tačnije, da li smatrate da se ona reinkarnirala? Ja ne mogu ništa da smatram, nisam bila prisutna u tom periodu. Eto, to nam je zajedničko. Da, nisam bila prisutna u tom periodu, ali sam imala jedno lično iskustvo kroz viziju da smo mi svi Isus Hrist. I da ono raspeće u stvari Isusa Hrista je u stvari naše raspeće u dualnosti ovde u trećoj dimenziji. I da je to raspeće između uma, glave i srca, duše, našeg jastva, našeg bića, naše duše, našeg svetog duha u nama. To je ta dualnost i to je to raspeće. I mi jesmo tu razapeti. Zašto baš na krst? Gde se ukršta, gde se krst ukršta? Pa tačno preko srca. Kažem, spustite se u srce. Tu smo na samom izvoru sa stvoriteljem. Tu smo zaštićeni, nedodirljivi. Tu vam i crna magija ne može ništa. Znači, tu se regenerišemo. Kad se potrošiš energetski i radiš nešto, ja mnogo volim da radim u vikendici tamo, pa stalno nešto mlatim po bašti, po dvorištu. Kad se umorim, sednem, zatvorim oči, spustim se u srce, pa to je minut dovoljno. Ja sam se totalno revitalizovala. Pritom, u srcu, kad ste, ta energija vas podmlađuje. Kad ste u glavi, izgledate starije. Kad ste u srcu, izgledate mlađi. Znači, to je fascinantno. Zašto bi energetski vampirisali jedni druge, kad može svako da zatvori oče, se spusti u srce, krao, niz levak da se spusti u srce. Znači, gde vam je fokus, tu vam ide energija. Uđiš u srce i sad kao, dobro, šta sada radim u srcu? Ne srcu kao organ, uđiš u taj centralni deo gde je srce. Naravno, zatvorenih očiju. Pa onda premestiš fokus na koleno, na stopalo, na lakat, na šake, na ramena, leđa, vrat, krunsku čakru, grlenu čakru, gde god, šta god hoćete. Šetate po svom telu, istražujete, povezujete se sa svojim ćelijama. Naše telo je preko svemirski brod. Ko upravlja ovim svemirskim brodom ako ne upravljamo mi? Ako mi ne budemo upravljali, onda će nam zaposesti neki entiteti, svemirski brod, pa će onda upravljati. Onda se čude odakle entiteti kod nas i u nama, koje kakvi arkoni i šta ti, ja znam da ne nabrajam, sad ni važno. Odakle to u nama? Pa ako mi ne upravljamo, jel ti voziš auto, izvini? Pa ti kad uđeš u auto, jel sedneš na mesto suvozača ili na mesto vozača? Pa ja bih volio da mogu na mesto suvozača, pošto pređem 40-50 hiljada svake godine. Pa. Dobro, ali verovatno onda možeš da uzmeš vozača, ali da ga platiš, pa da te on vozi, ali da si siguran u njega da te on dobro vozi, da ti pratiš, ti ne voziš, ali pratiš šta on radi. Znači, neko mora da, to je kao pilot u avionu.
Ako on ne upravlja avionom, ko će? On ima kopilot, ima automatski pilot, ali zamisli da ništa od toga ne radi. Znači, mi imamo svoju posadu u našem telu. Ta posada su naši organi, naše ćelije, mislim, samo kompresovana energija, zgusnuta energija. Znači, mi trebamo da komuniciramo sa našim telom. Da komuniciramo sa našim ćelijama. Svaka ta ćelija individua za sebe ima svoju svest. I svaka ta ćelija u stvari predstavlja tebe, mene, ovoga, onoga. Tako deluje stvoritelj. Znači, stvoritelj se nije reinkarnirao kroz nas, nego je stvoritelj deo nas i mi deo njega. Znači, on deluje kroz nas i mi kroz njega i mi jesmo jedno. I kad si u veri, na primer, ja sam rekla, kad sam dolazila ovamo, stvoritelju, prepuštam se u tvoje ruke, govori ti kroz mene. Znači, ja sam isključila svoj ego. Što bi se ja nešto tu nekom kaže šta ima? To je to. Vi ste na samom početku emisije objasnili i zašto crveni lak na noktima. Aha. I koliko je važno zapravo za čoveka, bilo da je u pitanju muškarac ili žena, da povremeno ima ruke u zemlji. Joj, to je neophodno. Mi totalno, svi gumeni džonovi nas totalno isključuju od uzemljenja. Pa zašto struja, zašto svi električari imaju žicu za uzemljenje? Najbolje je da idemo bosi po zemlji. Baš po zemlji, manje po travi, više po zemlji. Ili ako je hladno, pa nismo u mogućnosti, dlanove. Najotvorenije su nam pore na dlanovima i na stopalima. Dlanove spuštiti na zemlju. Znači, stalno skupljamo, imamo elektromagnetna zračenja svuda oko nas, utičnice, telefoni, laptopovi, sve živo, ozračeni smo kao one, kako se zove, one lampice, one reklamne, zaborala sam, neonske, ko neonke, da. Ovaj, hodati bos, biti u kontaktu sa zemljom, evo ja prva. Žene, treba da nosimo suknje do zemlje, da ženska energija ulazi ispod suknje, da ne budemo muško banjasta, da ne budemo, nisam za ono feminiskinje i tako to, to su budalaštine koje kakve, ali negde da u nas ulazi ženska energija majke zemlje, čije jezgro, njena materica, kao što je kod nas žena naša materica, i naše da se povezujemo sa njom. Mislim, sam to rekla i u prošloj emisiji, mi ne trebamo se molimo gore, to je muški princip za stvoritelje i to se muškarci kad se mole stvoritelju treba da gledaju gore. Žene ne, žene trebaju da zatvore oči i da se spuste u jezgro materice zemlje, da sa njom budu povezane. To je poenta, da idemo svi bosi. Sva je obuća, pre i mogli da se nađu cipele sa kožnim džonovima, danas je to nemoguće. Sintetika od garderobe. Ćebići koje kakvi, sve sintetičko od nafte. Totalno su nas udaljili od prirode. Konoplja koja je toliko zdrava. Moj baka i deke su imali konoplju koju su sadili. Od toga su se pravila i platna i ma svašta. Ulja, 300 čude pravljeno od toga. Očisti zemlju, iako je, ne znam koliko da je loš kvalitet zemlje, konoplja preporodi, obnovi zemlju. Znači, nama je zabranjeno to, seku se šume silne i drveće koji su mudraci sa drugih planeta, koji jedva čekaju da ih zagrlimo da nam prenesu znanje. Seče se to drveće. Zašto? Pa što se ne sadi konoplje? Samo povezujte stvari. Znači, ništa nije teško. Malo da se informišemo, da ne budemo baš toliko inertni i lenji, da čekamo sve brze informacije, toliko je brz tempo života da nas mrzi, čak i ako je tekst od nekih desetak rečenica, i to nas čak mrzi da pročitamo. Ali smo zato na društvenim mrežama briljantni kada osuđujemo i kada pametujemo i filozofiramo. E, to je gordost. Marina, hvala vam puno za vreme koje ste izdvojili. Gledaoci koje takođe zanima priča o drveću mogu pogledati jedan grafički ili animirani film o Elzardu Bouffieru, bit će mnogima zanimljiv, a ja se nadam da se mi vidimo još koji put. Bože zdravlje, hvala ti.
Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno.